Na toj manifestaciji učestvuju 15 ekipe kao što smo planili. Imamo jedno iznenađenje, a to došli su nam gosti iz Makedonije, tačnije rečeno iz Titovog Velesa. Danas smo išli na trening, pogledali kako uslovi su za ribolov prilično dobri. Nivo vode je odlična, riba radi, ne nešto naročito, ali sasvim solidno. Ono što smo planili, znači ostvarit ćemo, očekujemo lepo vreme, očekujemo sve goste da dođu, mada su oni svi to potvrdili, očekujemo još nešto, očekujemo da neko dođe ovako iz publike. Smo iskoristili priliku pa smo pozvali putem medija ljubitelje sporta, odnosno ljubitelje ribolova, da prisustvuju ako može na neki način da uveličamo i dan Aleksinca, a i taj naš jubilej od 10 godina postojanja. Tako da otprilike ono što smo zacrtali, to smo zacrtali. Dobrodošli svi koji vole sportski ribolov i koji žele da dođu sutra u subotu sa početkom u 9 časova na Bolonskom jezeru.